Zahvaljujem. Ne bih zaista produžavao ovu raspravu o tome koliko ko ima dece. To su ipak lične stvari. Ja se nadam, ministre Selakoviću, da će vas u nekoj bliskoj budućnosti donekle sustići, pa da će to biti jedna lepa tema za razgovor. Ministre Mali, vi ste rekli, kada ste govorili o penzijama, ne znam, pošto ne slušate mene, ali bilo bi dobro da slušate sebe, vi ste nabrajali povećanje penzije u toku ove godine, onda ste rekli kada pomnožimo te brojeve, dođemo do nečega. Pa sada vidite, kada utvrdite tako neku metodologiju, onda zaista možete da dođete do spektakularnih povećanja. Tako da povlačim to da treba da dobijete Nobelovu nagradu, ne treba. Ja ću predložiti da Nobel poskromno dobije nagradu po vama. Jer to što vi uspete da ovde izmislite, to je veće dostignuće sigurno i od dinamita koji on izmislio. Pritom, zaboravili ste da kažete, recimo, kada su se dešavala koja povećanja, da je najveće povećanje penzija koje se desilo je pre dva meseca. A da su pre toga naši penzioneri živali sa inflacijom koja je bila daleko veća od prethodnog povećanja. Tako da, znate, malo manipulišete tim brojkama, ali to je ono što sam rekao, to je vaš teren. Vi su u tome zaista dobri. Ono što je teren realnog života jeste da ljudi žive bolje ili ne žive. A kad je reč o mom subjektivnom neznanju objektivnih činjenica, što pokazujete da baratate malo tim rečeničnim konstrukcijama, to je lepo. Ja sam pravnik, ne mislim da sam ekonomski stručnjak, to ne kažem, imao sam neke ekonomske predmete na pravnom fakultetu, to su kolege gospodina Selakovića da su mi predavale, one mi nisu dali ocenu 1, dali su mi ocenu koja ima još jednu nulu iza toga i ne mislim da nešto previše znam o tome, ali znam dovoljno da me niko ne bi pravio budalom. Ali ne, nisam ja ni te ocene dobio zato što sam ja sam po sebi toliko genijalan, nego sam zaista imao odlične predavače. Predavači koji su stvarni doktori nauka, koji imaju pun legitimitet da mi ta predavanja drže. Vi to nemate.